Pomoz Bog i dobroveče, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin.info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je glasnogovornik pokreta obnove Kraljevine Srbije, gospodin Božidar Katić. Pomoz Bog, gospodine Katić. Bog vam pomogao. Kako vaša stranka POKS, a i sama koalicija NADA, čiji ste vi deo, ocenjuje poziv predsednika Srbije Aleksandra Vučića za dijalog vlasti i opozicije oko situacije na Kosovo i Metohiji? Pitam vas i u kontekstu ovog što se dešava vezano sa najverovatnijim ulaskom separatističke tvorevine Kosova u Savetu Evrope. Ono što je sasvim jasno i što, evo, ponavljamo još jednom, jeste da je ovaj poziv apsolutno zakasneo i da je u ovom momentu, dakle, takav poziv potpuno obesmišljen. Sada kada je Aleksandar Vučić i njegov režim na Kosovu predao i prodao sve što je moglo da se preda i proda, kada je prihvatio, dakle, još prošle godine francusko-nemački sporazum i Ohridski sporazum, sada sa godinu dana zakašnjenja on poziva opoziciju na dijalog o stanju na Kosovu i Metohiji. Koalicija NADA i Pokret obnove Kraljevine Srbije ovaj dijalog i raspravu o ovom sporazumu, koji zapravo stavlja tačku na državnost Srbije na Kosovu i Metohiji, tražio je pre godinu dana. Tražili smo da se ta skupština obavi, da se taj razgovor obavi tamo gde mu je mesto, u Skupštini Srbije, i da Skupština raspravlja o ovom veleizdajničkom i protivustavnom dokumentu. Taj dokument prihvatio je bez bilo kakvog ovlašćenja Aleksandar Vučić. Sećate se, tada je i predsednik Skupštine obećao da će rasprava biti, međutim, do te rasprave u parlamentu nikada nije došlo. Aleksandar Vučić u međuvremenu počeo je ono što smo i govorili da će se desiti, da sprovodi u delo ovaj protivustavni i veleizdajnički dokument, i time je doveo Srbe na Kosovu i Metohiji u katastrofalan položaj. Ja ne znam da li su, recimo, u te 4 opštine na severu Srbije ikada bili u položaju u kom se nalaze danas. Dakle, potpuni krah kosovske politike desio se pre više od godinu dana. To je nastavak kontinuiteta izdajničke politike Aleksandra Vučića, koja je počela od njegovog dolaska na vlast 2012. godine, a sada kada je, da tako kažemo, sve privedeno kraju, sada Aleksandar Vučić poziva opoziciju da učestvuje u nekakvom dijalogu. Evo, mi smo spremni za dijalog. Dijalog treba da se desi u Skupštini Srbije i Skupština Srbije treba da razgovara o francusko-nemačkom sporazumu i o Ohridskom sporazumu, o sprovođenju ovog sporazuma na koji Aleksandar Vučić pristao. I Skupština Srbije treba da ga u potpunosti odbaci i proglasi ništavim, jer Aleksandar Vučić nije imao nikakvo ovlašćenje da na sve ovo pristane. E, to je rešenje. I to je jedini dijalog koji može da se odvija i jedini dijalog koji ima smisla o ovom pitanju. Ono što se dešava u Savetu Evrope, a ponovo mi smo pričali o tome još prošle godine, ja sam slučajno danas naišao baš na taj snimak iz emisije gde u oktobru prošle godine ili novembru pričamo o tome, gde su se prosto nekako ubeđivali sa kolegama koji su tvrdili da to prosto nije tačno i kako, otkud je to sad, kako Kosovo u Savetu Evrope. Kosovo nije moglo da bude ni kandidat za Savet Evrope sve do momenta dok Aleksandar Vučić nije pristao na francusko-nemački sporazum. Tog momenta kada je on pristao na ovaj sporazum i na tačku 4 ovog sporazuma, koja jasno kaže da Srbija neće sprečavati lažnu državu Kosovo u njenim nastojanjima da postane član međunarodnih organizacija, počelo je da se dešava sve ovo što danas doživljava kulminaciju. Dakle, taj zahtev Kosova nije mogao ni da se nađe na dnevnom redu, zato što prosto oni koji o tome odlučuju, a to je bilo, desilo nam se prošlog oktobra, dakle, taj savet ministara nikada to nije ni stavio na dnevni red, jer nije postojala saglasnost. Tog momenta kad je Srbija pristala na to, zapravo ne Srbija, kad je Aleksandar Vučić bez bilo čijeg ovlašćenja i bez pitanja bilo koje institucije ili naroda ove zemlje pristao na francusko-nemački sporazum, pristao je i na to da Kosovo, ta lažna država Kosovo, može da postane član svih međunarodnih institucija. I na to je pristao u članu 4 tog sporazuma koji je, kažem, potpuno protivustavan i koji je protivustavno i protiv volje ovog naroda Aleksandar Vučić prihvatio. Dakle, ovo je zaista jako komplikovana i jako teška situacija za Srbiju i postoji samo zapravo jedno rešenje, a to rešenje je da, evo, imamo novu predsednicu Skupštine, koja je bila predsednica vlade kada se sve ovo dešavalo. Evo, ona može da učini taj korak napred, može da sazove Skupštinu, čija bi jedina tačka dnevnog reda bila neustavni, protivustavni francusko-nemački sporazum i da Skupština taj sporazum proglasi ništavim, iz čega treba da proisteknu i konsekvence za onog ko je protivustavni dokument prihvatio, a to je Aleksandar Vučić, i treba da samim tim zahteva da sve ono što je urađeno na sprovođenju sporazuma u međuvremenu, a Aleksandar Vučić uradio mnogo na sprovođenju tog sporazuma, da se vrati u prethodno stanje. Ukoliko sve to nije moguće, jedina opcija koju Srbija u ovom momentu ima i za kojom treba da posegne jeste da ta Skupština treba da proglasi okupaciju Kosova i Metohije. Znači, POKS, odnosno koalicija NADA, će sigurno ovih dana da podnese, znači, opet tu zvaničnu inicijativu za sednicu za Kosovo i Metohiju koja nije ispunjena prošli put, u prošlom sazivu. Tako je, u prošlom sazivu, dakle, mi smo imali, sećate se, obećanje predsednika, mi smo pokrenuli tu inicijativu. Sada vidite kako radi ta Skupština koja nije ni legalna ni legitimna, da budemo do kraja otvoreni, jer prosto, znate kako, nemoguće je da su izbori pokradeni samo u Beogradu. I da vam kažem iskreno ono što je, evo, to je moje lično mišljenje, ja verujem da je stanje u ostatku Srbije bilo možda još i gore u pojedinim malim mestima, da su manipulacije bile možda čak i veće, samo nisu toliko upadljive kao što se vidi. Dakle, ali nek je i samo u Beogradu bilo manipulacije sa biračkim spiskovima, sa fantomskim biračima i svega onog što znamo da se desilo. Dakle, ako je to bilo samo u Beogradu, pa ti birači nisu glasali samo na beogradskim izborima, nego ni na republičkim. Dakle, ova Skupština nema ni potreban legitimitet, niti je izabrana na adekvatan i zakonski način. Ali verujem da bi ovo, kad bi ova Skupština pokrenula ovo pitanje, a ja sam opet negde siguran da to ova Skupština uraditi neće i da to Ana Brnabić kao predsednik Skupštine uraditi neće, niti će to dozvoliti. Dakle, ostaće zapamćena po tome da predstavlja kontinuitet izdajničke politike. Vidjet ćemo kako ćemo mi u narednim danima postaviti celu tu priču, ali ono što je definitivno zaključak jeste da je ta priča o pozivu na dijalog Aleksandra Vučića, znači, obična demagogija, jer taj dijalog može i treba da se odvija u Skupštini i treba da se tiče suštine, a suština jeste francusko-nemački sporazum, Ohridski sporazum kojim se utvrđuje kako će taj sporazum biti sproveden i sve ono što je učinjeno u međuvremenu protivustavno, protiv volje građana na sprovođenju ovog sporazuma. I za kraj da vas pitam, gospodine Katiću, da li ćete možda stupiti u kontakt sa ovom drugom patriotskom grupacijama, makar da se oko toga dogovoriti, da oko sednice za Kosovo, ako već nema saradnje oko drugih stvari, da li ćete i njima ponuditi da zajednički tražite sednicu? Pa, znate kako, to je negde na liderima naše koalicije, na našem predsedniku Vojislavu Mihailoviću i Milošu Jovanoviću, predsedniku novog DSS-a, tako da to je neka stvar o kojoj, verujem, zaista oni moraju da daju svoj sud i svoje mišljenje. Verujem da tu postoji mnogo onih koji, mada njihova politika ili koalicije o kojoj su ne izgleda tako, ali verujem da postoji veliki broj poslanika i u drugim grupacijama kojima je jasno šta se dešava i kojima je potpuno jasno dokle je stanje na Kosovu i Metohiji stiglo. Verujem da kad bi ušli u tu raspravu u Skupštini Srbije, da bi zaista negde mogli da vidimo konačno i pravo lice svakog od ljudi koji su izabrani da predstavljaju narod i koliko oni zapravo predstavljaju narod Srbije i ono što narod Srbije koji je glasao za njih misli. A ja verujem da je svima jasno šta narod misli o francusko-nemačkom sporazumu i o tome da Srbija treba da prizna lažnu državu Kosovo, što jeste suština francusko-nemačkog sporazuma. Ja pretpostavljam da će naš lider i naše koalicije zaista učiniti sve da se okupi dovoljan broj poslanika kako bi izdejstvovali tu raspravu, ali kažem, ja nisam optimista da će vlast u bilo kom momentu, ova vlast koju čine Srpska napredna stranka i SPS, zapravo čini Aleksandar Vučić koji o svemu odlučuje, da će ona i u bilo kom momentu dozvoliti da se o ovome raspravlja u Skupštini. Gospodine Katiću, hvala vam što ste dali još jedanput izjavu za Srbin.info. Hvala vama na pozivu. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin.info i CENTAR. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa. Gospodine Paroviću, hvala vam što ste opet dali izjavu za Srbin.info.